Slušajte na TDI radiju. Guarana kontra kviz. Jedini kviz u kome vi postavljate pitanja. Ukoliko tačno odgovorim, obratite pažnju, tačno odgovorim na vaše trik ili vic pitanje, onda ćao, zdravo. Ukoliko ne znam ili nemam pojma, na pola ste puta do velike nagrade, jer onda ja vama postavljam slično trik ili vic pitanje. Idemo. Guarana kontra kviz. Četvrtkom od 16 do 18. Everybody dance now. Dobro, dobrodošli u ovo proleće. Šest kviz Gurana kontra kviz. Sa nama danas Rexona, Men, Javla, Danko i Bicuri. Može samo još nekako malo i to će bude full. Naravno, Big Pizza sa nama danas. To je to, Spenderella, Cooler Master, Black Glass, Zlatar Ljubić u Kragujevcu za Big Pizza, novo iskustvo na autokomandi. Idemo, zato što ceni svoje kupce od danas, Big Pizza i na autokomandi u ulici doktora Milutina Ivkovića 2C. Radno vreme lokala od 00 do 24, brojevi telefona za dostavu 866-441-441 ili kratki broj pizza 74992. I danas dobijate dve Big Pizze, sad sam male, dobro je. Cooler Master Spenderella, Black Glass, Zlatar Ljubić, naravno Rexona, Men sa vama, idemo, nova godina došla, nas sutra 16 stepeni, znamo da otopli, sve vreme vičem i Bog me sluša. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Ko je? Neir iz Nove Varoši. Idemo, Nova Varoš, ovo ono. Znaš šta, Bog ne bi volio da čuje. Da. Jedino što ne bi volio. Znaš? Iz plavošene reči iz mojih usta, Boži uši. Tako, bravo. Nego šta, nego kako. 011-308-9399 i 068-400-650. Idemo. Halo, halo, halo. Halo. Ko je? Bule. Bule, izvoli je. Bule, ne bole, bule. Pa bule i vičem, bule. A ja se ne dule, vrate. Pa ne, jole. Sluši. zašto ovi Mileta Kitiću izlaze afte u ustima? Zašto Mileta Kitiću izlaze afte po ustima? Da, da, da. A ne znam, išu na after party. Iz te čaše što su pili. I želeli što ja sada. Idemo ovo ono. Vidi, Rexonino pitanje. Ajde. Ko je Rexona? Ajde, čega? Aj, kažem drugi put. Drugi put, treći ćao. Put, ćao, zdravo. Idemo, Montenegro. Halo. Halo, ko je? Halo, Mihajlo iz Andrijevice. Idemo, Andrijevica. Kako je to, pa čuo sam da si iz Andrijevice, ko je istina? Pa istina. Poreklom, ajmo. Drago mi je. Znaš li ovo da već snašali Crnogorac i Bosanac kad su dolazili na željezničku stanicu? Dobro. I dođe ti zakasno oni malo i voz već krene i počne oni da trče za njim. Dobro. Bosanac ono uporan trči i uspije da uskoči u vagon. Uhvati se za vagona, Crnogorac stane i smije se. I pita ga prolaznik, budalena što se smiješ, vidiš Bosanac je bio uporan i uspije da uskoči u vagon. I što mu odgovara Crnogora, znaš? A što sam ja krenuo da putujem? Nisam, a ne, nego budala došla da me isprati. Pa to, ja sam krenuo da putujem, to je to. Ništa, pozdrav za Andrijevicu. Čujemo se malo kasnije, 16.09. Idemo odmah, nećemo večeras. Gonna make you sweet, TNC Music Factory, malo se vraćamo u one 90-te, ovo ono, halo. Halo. Ko je? Stefan iz Smedereva, zdravo, Pope. Idemo, Smederevo. Tebe može jedan vic za muslimana, Hrvata i Srbina. Ajde. Kažu, sastali se njih trojice i kao, ajde da zasade drvo mira. Dobro. I kaže Hrvat, ajde da zasadimo kajšu, kao on, kao Srbini i musliman, kao majo, kao ima kaj u reči. Kao dobra, kaže Srbina, ajde zasadimo u brejsku. Kao majo, ima bre, ono, u reči.
i dođemo se na kao ajde zasadimo vinovu lozu. I ova dvojica se pogledaju kao pa ajde, no, nema ništa ono reći. I dolazi sutradan Hrvat ko Srbine, znaš šta će mu kaže? Pa ovo je zeleno. Ma ne, pa malo tako nekako, ovo je zeleno i obrizuje se svake godine. E, treba biti pametan. A, jevi ga. Jesam pogodio ili nisam? Pa jesi, ajde. Aj, pravi si drugar, ćao, zdravo, čao. Idemo odmah, nećemo večera, 16.09. Mr. Xona i Mr. Predrag Popović, Mr. Marko i Mr. Predrag, imam dve reči za vas. Majku, halo. Šta se radi, direktore? Evo, da, pa, znaš, direktoriš. Mi je lovo najbolje živo predsjed. Ajmo. A vidi ovo, znaš što mogu što zovu komšiju Podgoricu? Šta? Što mogu što zovu komšiju Podgoricu? Ne znam. U svakom zgradu ima postan. A može, čekaj, a morao bi ja tebe nešto pitam, znaš šta, znaš šta radi Crnogorac prvo kad dođe u Beograd? A ne ja. Ništa, čućeš do kraja kviza, ajde, hvala ti puno, ćao, zdravo. Mark Knight, Your Love, She's Pit Gorana kontra kviz, Mr. Xona i Mr. Predrag s vama, aloha, ko je na vezi? Igor iz Nice. Iz Kojnice? Iz Loznice. Idemo Loznica. Znaš, ono se dva Etiopljanina. Pa znam više. Ne... Kao kad glođu kost. I meni će ono kevada, jel to? E, da. Ne mi ti više zadržava Loznici, idemo na još jedno uključenje, mala kratka pauza reklame, pa se vraćamo u program, še iz kviz, Gorana kontra kviz. Halo. Halo. Ko je? Marko iz Velike Plane. Idemo Plana, Big Plane. Znaš šta je vrhunac poltronizma? Poltronizma? Ne bi znao. Kad doktor guzi medicinsku sestru, on kaže, izvinite doktor što sam okrenula leđa. Ja. A znaš šta je isto, nešto slično? Šta? Znaš šta je slično, kad direktor ulazi u sekretaricu? Ne znam. I kad sekretarica, pa jeste ušli, kao jesni, još to je veliko. Piki je. Ćao, zdravo. Znaš šta je vrhunac laži, samo još jedno pitanje. Vrhunac? Laži. Laži? Da. Kad matorac ubeđe mladu ribu da se od tvrdog džoke dobija rakije. Daj mi nešto. Pa nisam, ali jedan, ovo je bio bonus track, morat će da zoveš posle ponovo. Da. Ne brini, možda će nešto da bude, Big Pizza, novo iskustvo, ovo ono, autokomanda, vas poziva, dođete u novi lokal na autokomandi i da, naravno, gdje god oćete, da nešto ovo ono, dobit ćete dve junior meatballs pizze, kako ovo sam sebe da pobedim i da, znaš, baš mi se jedu te meatballs, naravno, Cooler Master, Spenderella, nakit, sve živo za vašu dragu suprugu, Black Glass, da vaš automobil izgleda mnogo lepše, Zlatar Ljubić u Kragovici do 5000 dinara, naravno Mr. Rexona, dobit ćete nešto i od Rexone i aloha, da vidimo samo da li idemo na reklame i onda na sledećeg takmičara. Guarana kontra kviz. Pozdrav za Mr. Marka, od Mr. Predraga i Mr. Xona imamo jednu poruku za tebe na srpskom. Gure. Halo. Ops, neko je nestao. Smorio se ovo, ono, idemo odmah, nećemo večeras. Aloha, Mr. Xona. Sa vama. Što bi rekao, zami, dobro večer, o modeli. Halo, aloha. Aloha. Halo. Ko je? Ono, Andrijevica. Idemo, Andrijevica, drugi put. Znaš, ale pope, kad su Amerikanci, Bosanci, Njemci htjeli da vide koliko im je jaka vojska, to uhvatili po jednog vojnika. Dobro. I da im daju sve državne tajne. Dobro. I da ih maltretiraju i da vide ko će prvi odat tajne, koliko može da izdrži. Dobro. I uhvatili prvo njemačkog vojnika, maltretiraju ga jedno 5 sati, on posle 5 sati nije mogao više i odat sve državne tajne. Dobro. Uhvate, posle toga uhvate Amerikanci.
i jedno 10 sati ga maltretirali, nije mogao Amerikanac više i ono da sve državne tajne. I uhvatili ti na kraju Bosanci. I uhvatili Bosanca, maltretiraju ga čitav dan, Bosanac ne progovara. I oni ga ono izmučili i bačili ga u ćoriju. I kao, ajde pogledajte, vidite što radi Bosana, čitav dan smo ga bili, jel' znam, zid? Znam, bije se glavom u zidu i sjeti se. Ćao, zdravo, ništa, čujemo se poslije. Ćao, zdravo, idemo odmah. Ajmo, Zlatara Ljubi za Kragujevac, do 5000 dinara. Kod nas Penderela, ovdje isto ima nakita, ima svega. Black glass, da vam auto liči onako kako treba. Aloka, ko je? Šis kviz gore na kontra kviz, naravno, Mr. X, ono samo. Ko je? Žuna ovdje. Kako? Žuna. Žuna? Da. Ajmo. Ovaj, znaš, foro dođe lik ovaj, u bioskop i kaže ono prodavac kao, daći mi dve karte i kažem prodavac kao, jel za Hobita i šta kaže ovaj. Aj ponovo, molim te. Dolazi lik sa ribom, znaš, u bioskop i kaže daći mi dve karte, znaš, pita ga ovaj, jel za Hobita i šta kaže ovaj lik. Ne, ne, za devojku i mene. To. Ćao, zdravo, ne bi ti više zadržavao. Aloha. Aloha. Ko je? Gianfranco is calling. Gian, da vidimo kako je glasala Italija danas. 10 points for Serbia. Thank you. Thank you, Gianfranco. Kome staji? A evo, brate, ima svašta. Naprimjer, sve svrštilja, jel? Izvoli. Pa, malo će vati zagoreli, ali dobro je. A, dobro, kad ne okrećeš. Ajde. Čovjek, da pozdravim prvo brata Batića. A kako? Znaš, kad crveno krvno zrnce ide po telu i naleti na belu i šta mu kaže? Zaintrigirao si me, Đolo. A pazi, brate, ono, glupo je jako, da ti ide, brate, po telu, crveno krvno zrnce i vidi belo i šta mu kaže? Ne znam. Ćao. Joj, zola. Ušao si, definitivno dobiješ muški paket Rexonin. Sutra dođeš ovdje po to. Ali vidi, ja, obavestit ćemo te na kraju. Kad, na kraju misije? Da, zato te sad nećemo ništa pitat. Važi. Ćao, zdravo. Ja. Aloha, ko je? 3089399 i 068400650, ko je na vezi? Big Plane again. Big Plane, how are you? Awful. Imam jedan malo gletav, znaš. Malo blesav? Gletav. Razvorim dva klitorica, da. Aha, dobro. Znaš da, i jedan kaže, šta je ve to čujem da se nešto mnogo vlažiš u zadnje vreme? Na posti kaže. Šta kaže? Zli jezici. Nisi znao. Nisam. Kako si rekao ime? Marko. Marko, ulaziš i ti sa Zolom, tako ko me nasmeje iskreno, naravno. Marko, za Rexonu, ali tebe ću morati da pitam nešto. Ajde. U stvari da budem pošto neću da te pitam ništa, ušao si vas dvojica, treba nam još dva, pa ćemo da vidimo posle. Ej. Ćao, zdravo. Halo. E, Pope. E. Ćao, Igor je. Ćao, Igore. Sad sam ćao, imam jedan super vizu. Ajde, brat, samo da nije mladi macur. Nije. Ajde. Bio dečak koga zovu Žuti, znaš. Šali se, brate, svi smaraju s tim vicom, znači, toko mi je smešno, kad kada vidite vizu pričaju 5 puta. A šta ćeš, mora ispoštujem, znaš kako. To. Ovo, slušaj, kako se zove čovjek koji je 3 puta zabavnije od tebe, znaš? Pa ne znam, brat, ti... 3 puta nije, evo. 3. Dobar si, ali moram ipak da te pitam nešto. Reci mi šta radi prvo Crnogorac kad dođe u Beograd. Šta radi prvo? Crnogorac kad dođe u Beograd, realna je priča. Šta radi se na Beograd? Ne znam, jel. Ništa, ne biti više zadržavao. Ćao, zdravo. Big Pizza, Spes, Venderella. Kako sam ovo, alalalala. Montenegro, za Montenegro veliki pozdrav iz Laptop centra. Aloha. Alo, Montenegro na liniji Podgorica. Idemo Podgorica. Što se radi, Pope? A što moramo, šta ćeš? Što moramo? Tako je. A, nije loše. Ima da vidi za vas, možda ga znate, možda ne znate, evo da čujete, pa ćemo da prosudimo. Ajde. Ovako,
ulazi muž u kuću i hvata i ovaj ljubavnik kod žene i sad ovaj ubaca onog ljubavnika i izbaca ga kroz prozor i sad najdok pada kao kajec i kaže sebi, ili je konju jedan, što ti je sve ovo ili trebalo, imaš kuću ili ženu, djecu ili dobar posao, auto i utoliko prolazi ovaj traktor sa sinom i on slučajno preživljava. I što govori? Znaš šta priča kad se uplaši? Tako je, ne bih se izuzornao. Pado sam jedan put, čisto ti kažem. Čujemo se, čao, zdravo. A naravno, pa po meni je vid spravljen. Čujemo se, čao, pozdrav za Podgoricu. Idemo dalje, nema mi Niša nigde. Aloha. Halo. Ko je? To mi Ruma. Ruma? On bi pokupo gum. Ajmo. Dva komada o muško-ženskim odnosima, može? Može, naravno. Žena leži u krevetu i pita muža, dragi, hoćeš u krevet? Neću, žao mi. Zašto te žao? Šta kaže muž? Evo, Mr. Marko mi poslao poruku, pa se nas... ne znam šta kaže muž. Pereš, kuvaš, čistiš, peglaš, pa još jedan te peglam. Dobro, a koji ti drugi? Toliko je dobar bio ovaj prvi, a? Ovo je fenomenalno. Evo, odlično. Krenula žena kod frizera, međutim, frizer ono, ne radi, bada kiša, vraća se kući nervozna i šta mi muž kaže? I don't know. Opa, nova frizurica, a? Dobro. Ovo je malo na stilici, moram da priznam. Reci ti meni, da li... Treći još bolji. Ajde, treći se, izbolji još. Ajde. Ajde. Muž je rođendan i žena ga pita šta bi želeo za poklon. I muž kaže pušku. Nemoš pušku. Ali ja bih ipak pušku. Rekla sam ti, nemoš pušku. Ali ja bih stvarno pušku. Slušaj me, ne može pušku, da bere nešto drugo. Jebote, ko da odlučuje, ti ili ja? Šta kaže muž? Ne znam. Pa ti, ali kad bih imao pušku... Ne. A, je znaš koje su posljednje reči, a nema veze, ništa, i onako su ti sva tri bila onako nečem, nisi ne zaslužio, javi se sljedeći put, pa ćemo ponovo da razgovaramo, čao, zdravo. Mašta može svašta, halo. Halo. Mr. Exxon i Mr. Predrag sa vama, izvolite. Pope. Molim. E, dobro je, čekam već 15 minuta. Da nije Ana Marija, to si mislio. Ma nije, za malo. Ajmo. Ima jedan malo vulgaran romski. Malo vulgaran? Ajde. Kaže, mlada romkinja se budi ujutru i kaže, tata, sanjala sam da opstim sa Deda Mrazom. Šta kaže tata? Ho, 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 ho. Bravo, Pope, svaga to. Ćao, zdravo. Za sve vas, ja bih samo da vam, teo da vam čestitam ove nove godine koje nisam čestito. Čukrte, želinava, bakali, murdalo, o nova godina. Temangaje, mnogo parija, ćavaje, prosperiteto, najšukar uspeho ko seksualno mardali. E, pa je, srećna nova godina. Halo. Halo. Ko je? Vujke. Vujke, ajmo. Kako si? Ćao, dobro sam ti. Evo si, ajde. Vico Trven Kapi. Koji deo? Černobil. Poznato. Ne znam. Preživjela Crvenka pa Černobil. Vratila se kući. Sve krenula kod bake, nosi korpu. Sretne Vuk u šumi. Kaže, Crvenka po, jel bi mogla malo, znaš, ovo, ono. Kaže, ne može Vuče, nema šanse. Kao, pa zašto? Kao, pa ne može, kao. Moli je Vuk i dalje, moli, kao, može Crvenka pice kao malkice samo da stavi, znaš, ne može Vuče, kao, ti si ipak ono životinja, ja sam ljudsko biće, kao, ne može. Da, ne ide, ne može. Ne može, da, nikako. I moli, Vuk, i pristane nekako Crvenka, pa, ajde, kao, počne skida jednu majicu, drugu majicu, treću majicu, kao, ispadaju tri sise, kao, skoči Vuk, kao, šta je ovo Crvenka, pa, mislim, tri sise, kao, šta mu kaže Crvenka, pa? A? Ne znam. Pa ti se ne sviđa, možeš i da mi popušiš. Pa pretpostavio sam da ima nešto da je poraslo među nogama, taj Černobil je čudo. Da. Reci mi mišić koji žene najviše vole. Polni organ. Mišić koji žene najviše vole. Pop.
Pa nisam, hvala ti puno, ne bi ti više zadržavao, idemo Big Pizza, samo znate novo iskustvo i to je na baš na autokomandi. Za nama danas Cooler Master Spenderella, Black Glass, zatemnite vaš automobil, Zlatara Ljubić, Kragujevac, naravno aloha svima vam koji zovete i Mr. Rexona, laptop centar za sve vas. Idemo da čujemo Montenegro. Alo Montenegro. Montenegro. Po 50. Ko je? Duško BG. Duško? Beograd. Ajmo Duško, stišaj malo radio da bi se čuli u slušalici, ovako imamo eho i pred tobom su dva puta. Dva kruta. Slušaj sad, kaže, sede mu je Haso u parku, znaš. Dobro. I pita mu je Haso, jesi podao hleb za golubove? Šta mu odgovara? Da danas jedemo golubove? Ne, kao ješćemo i bez, već. A ješćemo bez, dobro, bio sam blizu, da li ti misliš... Slušaj, još jedan se negocija, neće se zadam, nije drugačak. Aj. Kaže, zove se nogorac ženi, kaže, žena je malo protiv otroza, za zmije, znaš. On kaže, nemamo, znaš, šta će ti? I šta je čovjek odgovara? Ajmo ponovno, ženo? Ženo je malo protiv otroza, zmije, zmijski ujed, znaš. Aha. I šta je mu čovjek, ona kaže, nemamo, i šta mu žena, čovjek odgovara? Aj, požuri, evo ide, uješćemo, ili tako nešto? To, brate, to. Vidi me tamo na 800 metara, hvala ti puno. Ćao, zdravo, idemo dalje, Šiska iz Gorana, kontra kriz, 16.27. Montenegro, zove tebe, zove mene, ne skrivim da te vodi mesto između planina i gora, gde gorski pjeva, vetar pjeva pesmu, još ne sviće rujna zora, alo? Halo? Halo? Ko je? Podgorica ovdje. O, Podgorica Kolin, ko je na vezi? Vesna. Vesna, gdje si to? A evo me doma. A doma, ajmo da te čujemo. Jedan vic, Trogorski opet. Može, naravno. A što veli Crnogorac kad ga zovu na 20 godina mature? Što veli Crnogorac kada? Kad ga zovu na 20 godina mature. A, ne, možda tek treba, ne znam. Ne znaš, ne znam. Pa gdje sad usred ispitnog roka? Ja, znao sam. Znao sam. A šta radi Crnogorac kad dođe u Beograd? Prvo što uradi? Možda ide do zoološkog vrta. Ne, što bi tamo išao? Nemam pojma. Ne, niko od vas. Dobro, ništa, rećemo podakle mi fora, ali hvala ti puno, Vesna, što si javila. Veliki pozdrav na Podgorici, idemo odmah. 16.28, znam, bez rimovanja, to nosam i to. Aloha, Mr. Oksana, izvolite. Aloha, alo. Ko je? Ovdje kad sad ten iz Lebane pope. Kako? Kad sad ten iz Lebana, pored Leskovca. Da, Lebane, pa naravno, ajmo. Imam dva. Ajde. Jedan je malo bolestan, jedan je normalan. Pa daj taj bolestan, možda ga izlečimo. Ajde, provoj. Hoćeš na našem naglasku malo, Leskovačkom ili Beogradskom? Brate, sve razumemo. Ali bi volao tebe čujem kako pričaš Beogradskom. Kaži. A ne, ipak ne. Ajde. Bila dva drugara, jedan otišao na privremeni rad u Nemačku. Dobro. I dolazi posle 5-6 godine s najnovim Mercedes. Stiv ono kože, sve, full, brate, puca. I pita gleda drugara, abe brate, reku, gde si ga nabavio? Abe brate kaže, ako hoćeš ti mog ti sredim. Molim te brate, mnogo mi se sviđa, hoću baš taj model. I odvede ga ovaj u Nemačku i kaže, mora da te pegla ovaj crnac, brate. Kaže, nije problem za taj Mercedes, sve dajem. I skine se crnac ono do kolenko, brate, i počne da mu ga stavlja, šta kaže ovaj? Ne znam, brate, živote. Stani, brate, ja ću Clio. Dobro, a koji ti drugi? Drugi, pa bili Mujo i Haco, odnosno ne, samo Mujo. Dobro. I bilo mu je dosadno i odu javnu kuću i kaže, dajte mi neku neobičnu ponudu, nešto veoma dobro nešto, kaže, imamo specijalnu ponudu, kaže, pušenje i pevanje u isto vreme. Kaže, ali malo skuplje, 300 evra. I ništa nema veze, da mu je 300 evra i ode tamo. I ono, kaže, uslove da budu gašeno svetlo. I ništa, ono, stvarno, brate, puši, peva. Mu je oduševljen, znači, ludilo, brate. I ništa. Ova što ima stakleno oko, jel? Ne. I ponovo, ono, ti skupi pare, brate, i ode. I opet sve lepo, i opet on skupi par, i opet ode i reši da upali svetlo. I kad upali svetlo, šta vidi?
ne znam. Ona nema jedno oko. Pa sam rekao ima stakleno oko, šta je? A dobro. Skinula stakleno, pa nisam teo to, nego skinula stakleno. A, pa dobro, ne, ne znam, bolja pora ovako. Dobro. Kad dolazite... Ako be, bate, kad nas budu zvali, će dođemo, bate. Bate, mora te upoznamo, ovo je kad dođeš u Uskovac. Šta, naravno, ako imaš drugaricu s jednim okom, nikakav problem. Hvala ti puno što se javi, idemo na reklame, pa se vraćamo vrlo brzo u program. Kviz, Gorana kontra kviz, idemo Mr. Ekson i Mr. Predak sa vama, ajmo! Ćao, Ivan iz Beograda. Idemo, Ivane! Kaže, pričaju Amerikanac i Srbin čija država brže napreduje. Kaže, Amerikanac kao kod nas dohodak, radimo ovo, ono, kaže, već sutra ima da se živi bolje nego danas. Šta mu kaže Srbin? Kasnite, ne znam. Pa nije, kaže, nije to ništa, kod nas se živi bolje danas nego sutra već. Ha! Da, mi živimo u današnjosti. To je to. A, to je to. Reci mi, da li ti znaš ko je Rexona, pitanje za Rexon? A, nemam pojma. Ne bi znao. Ništa, ne bi ti više zadržao. Black. Ti koji pitate za TD žurke, definitivno ekipa TD i crew ili TD i ekipa što se tiče žurke uzela je mali odmor iz jedno dve nedelje, malo da odmorimo, danemo dušom, da im izađemo s nekim drugom u kafanu i tako to, da čisto malo zaživimo pa se vraćamo tamo za jedno dve tri nedelje ponovo. Aloha. Halo, halo. Ko je? Ovdje Miloš iz Niša. Idemo Niš. Lako, bio ludak, znaš, izašao iz ludnice i posle mjesec dana vrati se on tamo u ludnicu, dođe kod novog upravnika i upravnik ga pita, znaš, kako si se snašao ona tamo namo. I ludak mu kaže, pa ništa, evo, naš sam posao, naš sam stan, kola, to, i naš sam devojku. I ovaj mu kaže, i šta radite sa devojkom? Pa kaže, pa mi odemo tako u park. I kaže, i šta, šta sad dalje radite? Pa ništa, sednemo na klupicu i dalje. Pa ja uzim, skinem joj gaće i šta kaže onda ludak? Ha. Ne znam. Pokidam lastrež, napravim lastrež i gađam čas. Dobro. Koliko imaš godina? 16. Ja, razumljivo. Ajde. Ajde ja tebe da pitam da li ti slučajno znaš šta radi prvo Crnogorac kada dođe u Beograd? Šta radi Crnogorac? Pa pozdravi se s rodbinom, ne znam. Ajde, blizu si, ajde. Šta si rekao, kako se javljaš? Iz Niša. Iz Niša. A ništa, kad budemo dolazili morat ćemo nešto ti... ponesemo, ako pogodiš, ajde još jednom, ajde. Ima veze s rodbinom, ajde. Ne znam. Ode prvo kostrica, vrati. Da, pa... Svaki Crnogorac koji dođe, ode prvo kostrica, o tome se radi. Bicu, razumijem podatke da vam vidimo šta ćemo kad budemo išli u Niš prvi put, a to je 14. februar za dan zaljubljenih. Diamond, ovo ono, ludilo, žurka. Ute, papa, ute, sranga bilo. Aloha. Republika Srpska calling. Idemo, kako je glasala Republika Srpska? Da, desetka, naravno. Za Srbiju. Naravno, izvoli. Pitanje, kako Bosanac prosi djevojku?
Pojma nam. Umorna si od života sa tvojim roditeljima. Dođi da živimo sa mojim. I da li neka prestane tako, majke? Molim. Da li pristane neka? Ma, pristaju sve. Jel ti znaš šta je narkoman u horoskopu? Narkoman u horoskopu? Jest. Zmija. Vagica, brate, vagica. Vagica, brate, ne biti više zadržavao. Ćao, zdravo, 16.37, idemo u Montenegro, vidimo kako je Crna Gora glasala danas. Je li TDI? Jeste TDI, samo hitovi. Zvala sam malo prije sam vas brže dobila nego sad. Ajmo da te čujemo. No, samo da vam rečem da ste najbolji, znači, slušam vas 24 časa dnevno. Ja isto. Dobio sam ajde, imam pitanje za tebe. Dobio sam gospodina Tavčeta, legendarnog čarobnjaka iz Beograda, pitanje za sve vas. Ajmo. Ne znam. Ajde, ne, piti ti mene pa ću ja tebe. Što je to četvore u sobi, a samo jedan radi? A ventilator? Blizu, stripa na gorce, klima uređaj. Mislio sam da je, znaš ti kako se zove čarobnjak? Narkoman. Ne bi se više zadržavala. Ćao, zdravo. Ćao, zdravo. 011-389-399 i 068-400-0650. Aloha, Mr. Rexone, Mr. Predrag. Ko je? Žena Pšana iz Boka 70. Idemo 70 i kablo. Evo, možemo pitanje. Znaš ti kako se zove brak između Udovice i Udovice? Kako se zove? Brak između Udovice i Udovice. Brak između Udovice i Udovice? Da. Ne znam. Finale. Kako? Finale. A finale. Kako se zove narkoman čarobnjak? Nemam pojma, druže, vrati. Ništa, ne biti više zadržavao. Ćao, zdravo. Cooler Master, Spenderella, Big Pizza, Black Glass, Zlatar Ljubić, Kragujevac, naravno, Laptop Centar i Mr. X ona sa nama. Halo. Halo. Ko je? Miloš ovde. Miloš koji? Miloš mlađi. Miloš mlađi koji? Miloš najmlađi. Najmlađi odakle? Ja sam mnogo vrlo. O, MBG ovo, ono, imaš taj, to meko L, kao da si iz blok. Blok. Blok, ajmo, koji blok? 7A. Dobro, ajde. Kaže, crn su cirkura ocekao srednji prst na ruci i odvezao ga u hitnu pomoć vaš. Dobro. I odvezao ga kod plaćnog hirurga i kaže mu hirurg, kaže, imam samo beli prst, nemam crni, znaš. I kaže, crn, kao, ma ne veze, kao prst i prst, nemam, znaš. I operacija uspela, prst zaraso, i beli se sad čovjek Bož na ruci, baš. Nekoliko dana kasnije, vozi se crnac autobusom, otio se za štanglu i ono, šljašći beli prst. I ulazi lik pijen ko zemlja i gleda ga i samo kaže. Je li odžučar ili ne znam, i ti si umočio što? Opa, divničar, malo umočio, a? Aaaa, ma kako? Zdravo. Mr. Marko, Mr. Predrag i Mr. Eksona. Aloha, ko je? Jode Silva, hej, Mr. DJ Geda. Halo. Up. Aloha, ko je? Halo, Stefan Voždovac. Idemo Voždovac. Slušako, došao, znači, stari Romko doktora. Dobro. Kaže, jo, doktore, sve me boli i ne znam šta mi je, ću da umrem. Kažem, doktor, kao u redu, dajte mi vaš uzorak, mokrece, stolice i urina. I da, i šta mu kaže, Rom? Pa da vam dam gaće. E, jeste, jeste. Ćao, zdravo, idemo Voždovac. Za sada u finalu, za Rexonu, Gianfranco Zola i Marko. Marko Rexona. Montenegro. Zove vas poslata, šta je ovo? Pa ja stvarno ne znam. Nikšić, idemo Nikšić. Jeste čuli za babu u mesaru? Ma, možda, ne znam, ne verujem, za sad nismo. Slušaj, došla baba u mesaru i traži juneće mesu. Kaže, mesar, ostala ovo jedna parča, hoćete li sirao? Kaže, ono, dajte mi sve. Treba li da naražem, šta je rekla baba? Ne, nego mi baci na CD. Baci mi na flešku.
Šta? Baci mi na flešku, da. Da, bio sam blizu, izvini Nikšić. Malo sam samo razmislio. Ćao, zdravo, veliki pozdrav za Nikšić, idemo dalje. Halo. Aloha. Halo. Ko je? Steva. Steva. Da, da. Zdravo, Stevo. Zdravo, zdravo. Ajmo. Da, ovako. Bilo tele malo rodilo, da, krava ga rodila na farmi i krava umre na porođaju. A na kojoj farmi, 4 ili 5? A, mislim da je 5, ali nema veze. I sad krava umrla, tele nema gde da jede, ono, krene po farmi, vidi tu neku kravu, krene da sisa, krava se okrene, vidi kao tele, kao begaj od mene, kao svi me sisaju tu na farmi i samo mi još ti fališ ovo, ono. I tele, šta će, jadno, onako pokunjeno, krene dalje, naleti na drugu kravu, isto krene da sisa, krava ga vidi ponovo, tele, klanji se od mene, kao imam o svoje, malo i ti mi ne trebaš. I krene tele dalje i sad sretne bika, ali pošto je malo ne zna šta je bik, krene tele onako da sisa i šta bik kaže kad se okrene? Tele, telence, ljubavim, ne znam. Ne, ne, ne. Tele! Jao, narkoman, čarobnjak, wizard. Nemam pojma. Ne bi ti više zadržavao, čao, zdravo, gospodin profesor. Davče nam je javio, pa kako? To je čovjek koji sedi sam kući, smišlja viceve. Sve ovo što znate, on nam je prenao s kolena na koleno. Halo. Hvala mu, halo. Halo, Srki Kruševac. Idemo Kruševac. Dolazi Has u kući pijan. I dobro. Sretne, dođe kući, u stvari žena. Izvini, Emina Jaković mi viče da podigne mikrofon. Ajde. I sretne ga, ne sretne ga, nego dođe kući i čeka ga žena. Ne mogu više kao ovo da trpim, ti samo kurvaš, piješ, banči. Juj. I ovo ono, a ja po ceo dan radim, perem, čistim, sa decom radim domaći. I Haso je grli, zagrli je Haso i šta je kaže? Brate, nemam pojma. Pa Fato, mi smo tim. Ha! Neko radi ovo, neko radi ono. Da. A ja i ti, dragi, uvijek nešto novo. Mm-hmm. Naravno. Čarovnjak, narkoman. Hit. Nemam pojma. Ništa ne bi... Merlin. Je Merlin. Kazujem, ha, Merlin. Nema veze. Ništa ne bi ti više zadržavao. Ćao, zdravo. Mister Eksano sam. E, može, brate, može. Rekao si mi da se javim posle Božića u vezi nagrade. Aj, si došao. Pa gde sam došao? Javio sam se. E pa dobro, ti se javi kad dođeš, bit će nešto za tebe, neka reksonica, ovo ono. Ajde, da. A, ali brate, nemoj se smeš. I da budeš čist i da mirišeš. Jedino, ako hoćeš da nabavimo kamen za pete, mogu sam se spremiti. Dobro, pupe. Važi, samo pa, kad budeš došao. Trebali smo samo nagradu da zamenimo, to je to. A pa, a koju? Evo, dogovori se s Bicurim, brate, ja nemam pojma što sam pričao, ja tebe ni ne sećam uopće. Ja ne znam ko, ja prvi put vodim ovu emisiju. Važi. Ja ne znam ko ste vi, ko ste vi ljudi. Ćao, zdravo. Šta ti naduvavaš obrazak, jebete mi, šta ti je? E, ako može tiše biti, sve spava, molim vas, da ga probudim. Aloha. Halo, halo. Ko je? Zlatan iz Kragujevca, Pope. Idemo u Kragujevac. Da bre, ajde reci ti meni kako se zove privatni fakultet za metalce. Privatni fakultet? Za heavy metalce ovo. Za heavy metalce? Mhm. Limenka, ne znam. Ne, Megadeth. Megadeth. Dobro, reci ti meni, ajde ovo pitanje za sve. Za trljačam. A, da. Da mi je Vari Doper. Kako? Vari Doper. U te bro, nije. Jel sam blizu? Nisi ni blizu. E pa jebe. Ali tako blizu, ali tako daleko. Ne bi ti više zadržavao, mislim nešto za tebe, Zlatara Ljubića, ali i stativa, brate, ga, vinjak i gajba piva. 16.47, idemo Monte Negro. Pope. Molim. Ja ne znam šta mi danas umrlo. A, molim? Slušaj. Slušam. Kako se kuna Bosanska glava, u Herceg Novi zove, brate. Dobro, idemo Herceg Novi, ovo ono.
Kako se kuva bosanska glava, Pope? Kako se kuva bosanska glava? Da, bre. Ne znam, na 100 stepeni, ne pojmo. Ne, bre, staviš u teću glavu i kamen i kad kamen omekša glavu još 15 minuta, bre. Da, bre, valja. Valja. A, imam još jedan, može još jedan? Možeš. Koje auto ide najbolje preko ležećih i preko rupa? Pa, brate, službeni. Službeni. A, znaš šta je to iz Keca u dvojku? Iz Keca u dvojku? Da. Prelaz, brate. Pa, i kad je službeno Keca, sedneš u svoju Golfa dvojku. Može, kako? Može i tako, ne bi ti više zadržavao. Ćao, zdravo, pozdrav, Keca, gravi. Hvala Garola, Vladanko, ovo ono. Aloha. Halo, halo. Ko je? Imamo chill leader si to, ne ste primetili kao na VI. Halo, Popo. Ko je, ko je? Opet kasapim, brate. Opet? Opet. Ajde. Imam dva, brate, ponovo. Opet dva, brate, a gde vadiš ti samo? Je? Brate, padaju mi na pamet, jer ga smišljam. Ne, pa na, a ti smišljaš, ajde. Bila jedna baba od 90 godina i htjela da dobije sinu, zbog čega? Bila jedna baba od 90 godina i htjela da dobije šta? Sidu, zbog čega? Htjela dobije sidu, zbog čega? Ne znam da kaže da je neko peglo po stare dana. Ne, da te čule da sa sidom živiš 10 godina. Dobro, aj drugi. Pa drugi bio neki čovjek na samrti, veoma bogat, imao je 3 sina i ono skupi sve oko sebe i kaže prvom, ti sine, ti čuvaj kompaniju, sve, ti drugi sine, plaćaj račune, ti sine, nemoj da, ti, trećem sinu, ti nemoj da piješ sa druge strane čaše. I pitaju ga što i on odjednom ne stane, umre. Pa se ponovo nekako rasvesti, ponovo ga pitaju, ponovo ti sine, prvi čuvaj kompaniju, ti drugi plaćaj račune, ti nemoj da piješ s druge strane čaš, pa ga pita što ovaj opet. I ponovo ga nekako rasveste i ponovo on sve i pita treći, a što be tato da ne pijem s druge strane čaš? Pa ti su sipe zbe majmune. Šta brate? Kaže, pita ovaj, a što da ne pijem s druge strane čaše? I kaže mu otac, pa ti su sipe zbe majmune. E brate, ja ću da prospe, jel to? Šta? Ima da prospeš, jel to? Neće se, usipeš be majmune. Prosvećeš na sebe? Da. Izvinite, titl nismo pustili na RDS, samo izvinjam. Ali da, znam taj vic, ali dobar je. A reci ti meni, narkoman, vizom. Narkoman? Gandalf, brate. Ne, bi ti više zadržavao, brate. Ne, ćao, zdravo, zdravo, ćao, zdravo, velike pozdrav tebe. Idemo, Mr. Xona i Mr. Predrag. Montenegro, zove tebe, zove mene, na skriveno te vodi mesto, između planina i gora, gde gorski vetar peva, petko još nas iče izbena zora i halo. Podgorica, treći put. Treća, zamisli želju. Ovako, kako se zove film, gde mi crnogorci radimo i studiramo. Kako se zove film gde crnogorci radi i studiraju? Da. Matrix. Pa te ne znam. Nije, naučila fantastika. Pa sam rekao Matrix i naučila, šalim se. Šalim se. Šta bi ja tebe mogao da pitam? Da li ti znaš kako se u muškarca zove srednji prst? A okle ja znam. A ne znam, pitam te da li znaš, možda imaš nekog drugara koji ti nešto rekao. Ne znam ja, ne bih se više zadržavala. I ja vas, ništa. Idemo na malo kratku pauzu, reklame pa se vraćamo u program. Guarana kontra kviz.
ja te poležem kao sladoled, ti ćeš mene kao lizalicu i to mu dođe to. Ovi pesmiš iz kviz Gurana kontra kviz, Mr. Eksona i Mr. Predrag, aloha. Zdravo Pope, Uglješano i Beograd. Zdravo Uglješano i Beograd, kako si? Evo, naduto. Molim? Naduto. Okej. Okay. Ručak i ti u fazoni. No, jasno bre. Ovaj, reci mi šta je to malo zeleno ima točkiće? Malo zeleno ima točkiće, može da bude borbena kornjača. Ali nije, to je trava, brate, za točkiće sam se zajebao. Toliko glup, a? E, a bra... ja ne veš. A dobro, neki lud dan danas, ja baš komentarišemo svi ovde, ne, nešto nije normalno, niko ni sa kim ne priča, a ni sa samim sobom. Ovaj, reci mi ti, čarobnjak ili ti wizard? Ali narkoman. Dobro, pojačaj. Travoman. Šta? Travoman. Jok. Žao mi je, pozdrav za Novi Beograd. Pozdrav za Iborsku magistralu. Sad neko će pogrešno shvati za Iborsku magistralu, će Danilo. Tap. Ovo ono, idemo Montenegro! Pope, brate, nema to dano što se radi. Evo, što i svi mladi, skupljam značke i salvete. A, neka vrijedna boga. A, posle se menja. Ajmo, Podgorica, imaš lepo ime, Andrija. Šta je ovo? Dolazi inspekcija u kontrolu u školu i učiteljica sva izbezumljena zbog perice. Da ne lupe neku glupost, kaže djevojčicama da ako perica bude rekao neku ružnu riješ, vrište i strče iz učionice. Postavljala inspekcija razna pitanja, a djeca odgovarala i na kraju pita inspektor, je li djeco, je li zna neko šta se vozida pred vaše škole? Perica se javi, ja znam. Šta perice? Javna kuće, kaže perica. Djevojčice počeše stani, da vrište. Stanite, ukse. Stanite, ukse, pa stanite, prostitutke, još tek se gradi. A, bravo, pa znam, taj, pa kako, gledao sam tu neku gradnju. Hvala ti puno, pozdrav Podgorici, idemo odmah, nećemo večeras, još nekih 50-ak minuta, a onda pošao i party time. Pop, halo? Halo, ko je? Halo. Ko je? Milanče, izvoli. Milanče iz Nice, a nećeš verovati Pope, odakle se zovem. A iz koje Nice, bro? Santa Monice? Svakog četvrta u 7 ujutru se budim da te slušam, znači America Calling. Da li me zvezaš, bro? Ne, bro, majke mi rođete. O, kako nam je dobri Obama? O, jesam, da mi šite. A, jel budan, jeste, pozdravi ga i to. Šalim se, ajmo Santa Monica, ovo ono. Jel može dva mala kratka sportina? Za tebe može i 6 malih velikih. Ništa, po prvi put se plasirala makedonska reprezentacija u vaterpolu u svetsku ligu. Dobro. Igri u vaterpolu, ovo ono, 5-6 minut, uplivava u peterac, trener se dere, Vangil, dobaci topkata na Dončeve. Vangil, dobaci topkata na Donče. On kaže, neću bre, trener, hoću zabijem golče. A baci topkata na Donče. I on maše, peterac, pap, zabije go. I pliva leđno. I kaže, vidiš trener da sam zabio golče. Da, ali se topče, ali se ovaj udavio, to? Bravo, baci se, bravo. Ajmo drugi. A drugi je, pošto se Bosna plasirala na svetsko prvenstvo. Ja i to čestitamo, pošto mi nismo. Da, možda taj, znaš. Ne znam. Ništa, ovaj, slobodan udrac i izvodi ga Messi i ceo živi zid se okrenuo ka golmanu. Da vidimo. Hoćemo i mi da vidimo to. Ništa, teo sam dva kratka. Ništa, ljubi brat, veliki pozdrav za sve naše. Koliko nas ima tamo u Santa Monica? Ima nas puno, brate, samo je veliki grad. Ima nas jedno 30-40 hiljada, samo moj grad ogroman, grad je veličine Vojvodine, brate. Se mi skupimo kao da nas ima 15. Brate, nema veze. Možete da otvorite ono Nova Santa, kao Novi Beograd, Nova Santa Monica, nešto. Ali eto da znaš da te slušamo na 9 sati razlike. Hvala puno, mnogo mi drago, veliko, puno srce, pozdrav za sve vas tamo, kad jedan put budete došli, vodimo vas na žurku malo. Važi, bati, važi, čao. Idemo na tu pizzu.
Ajde, idemo i tamo, pa poslao bih ti ja Big Pizza, ali ne znam kako. Da, ćao, zdravo. Imamo tu neku ribu, zovemo je Big Pizza. Aloha. Halo, halo. Ko je, ko je? Tamo... Petar iz Švajcarske. Ja ću morati da počnem da pitam iz koje države ste javljeni. Iz kog planetarnog sistema. Evo, moj život Švajcarska skoro pa savršen. Ali noće sam da, u krizi kod toranju pizi. Ajmo. Da. A, dolazi peročanac kući i kaže sinu kao, sine, kaže dragička. Sinu kaže dragička. I šta mu kaže opet? Za malo da ti kupim pati. Da. Da. Izvini, a gdje si u Švajcarskom, u kom gradu? Duk. Kako? Cug, blizu Lucerna, Cirih. A, Cule. Lucerna, Cirih, ovo, ono, ludilo. Ništa, velike pozdrav za... Kad ćete u Švajcarsku? Ba, ne, uskoro. Kad ćete u Švajcarsku? Uskoro. Ajde. Uskoro. Čim snimamo pesmu sa Šonetom i Cijom. I sa Šonom i Eternos. Hvala ti puno, ćao, zdravo. Evo, neko šalje poljubac za Irenu, Irena Poša, valjda za Irenu Pošu. Idemo odmah do Montenegra. Dakle, Amerika, Švajcarska, Montenegro. Halo. Halo, kupi. Kao Eurovizija. Ona, slušaj, kaži. Kako se zove klempavi dečko koji operiše uši? Klempavi dečko koji operiše uši. Klempo. Ne, brate, ranjeni oro. A jest. A dobro, znaš ti za narkomana čarobnjaka kako se zove? Heroini. Nije, dobar je, ovo je ovdje mađioničar Stavče nadaleko poznati nama ovaj prenoto s kolena na koleno i rekao je danas morate da kažete. Mi ćemo reći danas na kraju kviza, veliki pozdrav za Montenegro, da vidimo dalje koja država je u pitanju sada, ako nam se javi neki iz Brazila, pa... Halo? Pope. Ko je? Vlada Beograd, pa Srbija naravno, izvolite. Kaže mi, znaš kako pop i crkvenjak svete vodicu? Kako pop i crkvenjak svete vodicu, ne bih znao, nisam gledao. Vi ste mi repa u peđe. I nime. Bravo, sve. A, pogodio sam, znači to je bilo sve, kad je ovaj meni peno, vi ste mi, ja nisam svetio vodicu, nešto drugo, znači to je dobro. Isti ritual, nego nisam provalio sad dok ti nisi zapevao, tebi hvala puno, ja te više ne bih zadržao. Ćao, prijatno. Nilovi, kom tu rave, ne cool. Tu rave. Izvinite. Ne znam šta mi je. Ja sam rekao, mi nije dobro, uzem se malo šećera. Ćao, dušico. Halo. Aloha, Mr. Eksona, Mr. Predrag. Halo. Opa, a? Montenegro. Johnny, kad tegnovi novi drugi put. O, idemo, Johnny. Pazi. Bio jedan čovjek i svaki dan kad se vrati iz posla, pljune kroz prozor i skoči na krevet. I tako svaki dan... Čuna kroz prozor i skoči na krevet. Jedan dan se zajebe, šta uradi, brate? Ljubi na krevet i skoči kroz prozor. To, brate. Znam, to bi se meni desilo. To bi se... Može, naravno. Da bi se čovjek umore, znaš. Dobro. I što je tu dva crnogorci gledaju. I kaže vam, jebote, kaže, uđim se, kaže, da mi se čovjek, a mi stojimo. Pa što ćemo, ajde da sjednemo. Doktorski, čao, zdravo, branim doktorsku disertaciju, Gurana kontra kviza, zajedno sa Reksonom u Švici. Aloha. Čao, ko je? Brava je. Brana. A taj Brana. Opa. Pa kako ti je otac, bro? Ajmo. Srpski Superman. Kako se zove? Spasoje. Kako? Spasoje. Pa bravo, Petko. Ja moram ti dam Big Pizza. Daj, bro. Evo, nasmeo si nas posle 100 godina. Pa, hvala, Bogu i te. A, je, dobro ti je, ostani na vezi, Big Pizza za tebe, ne bi verao kakav je to, meatballs, sad, šta znači ova balls za tebe, ne znam. Uglavnom, Big Pizza, novo iskustvo na autokomandi, 24 sata, šta reći, 066-441-441, zovite, probajte, ima da prste poližete, Mr. Xona i Mr. Predrag nastavio šisku izgora na kontra quiz, Black Glass za vas. Zlatar Ljubić Kragovac, Cooler Master, Spenderella isto također, nakiti, i naravno Laptop Centar. Halo.
dete, deke, znaš. Kako? Halo? Halo, ko je? Ivan iz Bora, druže. Ajmo, Bor. Šta rade pop i automehaničar zajedno? O, rade Opela, brat. Opela, može još jedna stvar? A, koji ćeš pesma? Šalim se, brat, hvala. U dalekoj budućnosti u birovu rada, šta se dešava, znaš, taj fazon? A, ne znam. Ono, sve mašine, nigde ljudi, svi tamo dolaze, pitaju, kuca neko na vrata, automat otvara, pita, izvolite, kao ja za posao, jel pijete, pa pomalo, doviđenja, kuca drugi, dobar dan, ja za posao, jel pušite, pa pomalo, doviđenja. Dolazi ciga kad, dobar dan, doviđenja. Doviđenja. Doviđenja, doviđenja i vama svima u Boru. Gledali ste Gorana Hroniku. Idemo u Montenegro. Alo. Ko je? A gdje si, Pope? A Bačiću, ti si? Eto, slušaj, ja da pozdravimo Đa Franka Zolu, pa da mu pomognemo za tu reksonicu, pošto kaže nije se kupao 3-4 dana. A pa, obračun ovo drugara, jel to zbog ribe one, jel? Priča mi onda nešto, ti nisi... Teo si neku njegovu devojku, ali ona kad se ti skino nije tela, pa nešto. Sada ne, neš. Eto ti ne pričam, slušaj. Ajde, pričala mi ona, ne brinu. Slušaj, bio narkoman i puši tram, znaš. Ne znam. I dolazi Isus, se bilo ima narkoman. Ajde, uzmi malo predobre, znaš kakva je, uf, veli Isus, znaš ti ko sam ja. Znaš narkoman, ne znam, ajde, uzmi jedan da probaš, znaš kakva je, to je vrh, on nikad neće proba. Veli, neću, znaš ti ko sam ja. Veli ima narkoman, ajde, pusti me, ne zanima mi ko se ti, uzmi ovo, probaj, znači, nikad bolje u životu ništa više proba. I uzmemo oni, naduvaju se tu. I posle 10-15 minuta dolazi narkoman, pita ga, ko si ti, brat? I velim, kaže, ja sam Isus. Ja sam Isus. Jesam ti rekao da je dobro? A slušaj, evo, Bačić. Znaš ti ko su bili Mirko i Slavko? Mirko i Slavko? Da. Ne? To su ti bila u ono vreme... dva partizana kao momka tu od po 14-15 godina kuriri koji su sa jednim metkom pobili sve Nemce po njih 500-600 i bili su legende. Recimo, jesi gledao Otpisane? Jes. E, recimo ovako da... Evo, recimo ovako, sede Prle i Tihi kod nekog ambara i duvaju travu. I duvaju, kaže Prle Tihi, Tihi, pazi metak, znaš što kaže ovaj... Ne. E, boli me uvo. E, tako, ne bi ti više zadržavao. Ajde, idemo se. Pozdrav za Bačića, aj skoro vamo. Pozdrav, voze 17.09. Umem. Halo, ko je? Sad sam voždu vas drugi put. E, zdravo, brate. Ja si čuo vic o Cetinjeninu koji vozi kroz tunel. Da mu baci na DVD? Da. Jesam. Popse, sve znaš, brate, šta ti kažeš? Ne, neću ti više zovem. Nemoj, brate, ja si takav, nemoj, molim te. Ne bi ti više zadržava, možda ostaviš. Ajde, čujemo se, ćao, zdravo, Rekstana, mister Predrag, aloha. Halo. Ko je? Dule. Dule. I remember two guys, mister Predrag. Mister Marko. Ukapira si, dobro, ajmo. Kako su, znaš kako su Severini i drugovi u detinstvu razbrajali ko će da ju se udarale? Ne. Ma zezno se, sjećaš Jelena kad je pričala, slušaj. Ne sjećaš. Slušaj, nije važno. Vidi, Crnogorac deda ima tri unuka. Dobro. I zapale oni ovi unostranstvo, da se ovi usavršavaju kad su se vratili posle jedno, ne znam, 7-8 godina, vrate se i dođu kod dedi i sad sednu noš kao kod dedi i dedi ih ispitu jednog po jednog kao šta su završili, šta su postali, znaš. Ja sam doktor, deda završi, ko će dedu da leči, blago dedi, ja sam advokat, bankar, ko će dedi da da, kako se zove taj kredit, blago meni, a šta ti, pa ja završim Megatrend. A boli te dupe, to? Da, slično, glumac. Ajde još jedan na glumac. Ovo vidi, davi se žena, znaš. Dobro. Iskače ovaj amer, 2 metra, znaš, kod brega, odvaljen, skače, znaš, krene, znaš, da pliva ka njoj. I onom 10 metara napravi udavi se, znaš. Dođe ruja, vrate, neki vaterpoliste isto... Naš koliki je ogroman, krene da pliva, taman da je uhvati za ruku, udavi se i on. Dođe, vrate, Srbin, kosti, koža, nema ga metar i žilet i šta se desi? Pa nemam pojma, nije ni skočio.
što on skoči i udavi se odmah. A moguće, ja ću tebi rek stvarno pitanje. Već si me pitao na početku, ajde nešto drugo. Hoćeš nešto drugo? A. Ajde čarovnjak, narkoman. Nemam pojma, huduni, nemam pojma. Ma huduni. Dobar si, ali nije. Ajde, čao. Ćao, zdravo, idemo, mala kratka pauza, pa reklame. Guarana, kontra kviz. Opa, Britney Spears, ovo ono, promogupirala se i ona ovih dana nešto tu nešto, ali nije ni bitno. Neću njemu pričati, glupo je da iznosi te javnosti. Idemo Montenegro, šest kviz, Guarana, kontra kviz, Mr. Aksona i Mr. Predrag sa vama. Aloha. Mladen iz Kragujevca. Iz Kragujevca? Uu, ti si kandidat za Zlatar Ljubić. Da, da. Mm-hmm. Ovo je, znaš, kad je Vicka Zec otišao u javnu kuću. Vickasti Zec. Vicka je Zec otišao u javnu kuću. Ne znam. Ode Zec u javnu kuću i sad tamo za šalter, ona i pita, tamo, pita je njega, ko će devojku, znaš. I Zec kažu, fazonu, pa neko tamo oko 20 godina, znaš, nije bitan izgled, ništa. I ono mu kaže, ide u sobu u 12, tamo, čeka tada tamo. I ode Zec, ovaj, ulazi u sobu i u sobi je anakonda, znaš. Dobro. I anakonda, ako gladno uzme i onda proguta Zeca i sedi ona tako i razmišlja kao, jako je bio mušterija, znaš, ima da mi daju otkaz, manjeći me plati, kao imam decu kod kuće, znaš šta da radim. A opet anakonda je bila gladna i ona tako razmišlja jedno vreme. I onda kao odluči pa da ga ona ispljune, znaš, kao znači slučaj. I sviđa ona Zeca i Zec onako padne dole, sad ustaje, čisti se, znaš, i šta kaže ona kondi. Pa ne znam, ali ti balaviš kad se ljubiš, ne znam. Ne, a sljedeći put kad budeš pušila, malo manje zimi. Da li moguće Zeka, to je stripovo. Pa je, je. Pa jeste, ajde, ništa, narkoman, wizard. A ne, ne bi ti više zdravo. Nija tebe, čao, zdravo. Petko smo dali Big Pizza, Rexona, Boris, Zola i Marko. Odlučit će Peduljica. Ko će, to je Irena Poš. Ona će biti ta koja izlači da vidimo ko će njih dobiti Rexonu. Sa nama iz Penderela i Bele Glas i Zlatara Ljubić u Kragujevcu i naravno Laptop Centar i Cooler Master i Montenegro kaže halo. Popaj vrata, opet Andrije iz Podgorice. Ajmo Podgorice, ajmo Andrija. Ajde, nam bolje 100%. Ajde. Potukli se dva Cipinjanina. Jedan dan, jedan izbija drugog, a drugi dan drugog, ovanjeg. I tako pravili se čekuše jedan drugom, razumiješ? Dobro. Jedan od njih odluči dođe kod ovoga kući. Pozvoni mu na vrata kad izađe njegova žena, pita on je li ti muš kući, radi mu, ona je spava, ću li ga budi, a znaš što je on kaže? Ne. A ne, ne, ja ću da ga iznenadim. A vi ti ste tinjenima, vidite, baš ih ovo pakleno prozivate, mora da ti priznam. A ti tinjanina je cijelina. A dobro, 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 dobro. E. Ajde, ima nešto za mene, ne? Imam, bit će, naravno, bože, pa kako. E, dobro. Uvek, vazda, samo da ga nađem. E, da, znaš šta je dijareja? Dijareja? Jeste. A, ne bugam. Vrlo retka pojava, brate. A gdje mi je španac, ne, nemaga. Nešto je bolestan danas. A, dobro. Mister Marko. Pozdravit ćeš mege. Oću, naravno, bože, čim završim. Laži, čujemo se, čao, zdravo. Ostavi pred reklame, taj promo. Šest kviz, Gorana, kontra kviz, idemo dalje. Mr. Aksane, Mr. Predrag, ovo je Wake Me Up, aloha. Ovdje je Nikola iz Leskovca. Idemo Leskovac. Šta je to malo crveno rastu u baški potinje na P? Molim? Šta je to malo crveno rastu u baški potinje na P? Počinje na P? Da. A nije paradajz? Paradajz. Mm-hmm. A šta je to malo crveno rastu baš i počinje na O? Opet paradajz. A, znaš to? Ne znam, nego sam pretpostavio. A, jo.
A, slušalo, znaš ti tri reči koje počinju na č-č? Leskovačke tri reči. Helikopter? Da. Pozdrav, brate. Ćao, zdravo. Ne vidim da si živahan, totalno, ne znam. Toliko si energije prenao svima nama, ovo je fenomenalno. Ne biti više zažalo, 17.21. Aloha. Halo, halo, Ivan iz Beograda, drugi put. Idemo, Ivan iz Beograda, drugi put. Kaže, ide nepismen vuk kroz šumu, iskoči pred Trenkapu i kaže, šta to nosiš, baciš, šta radi Trenkapa? Uzme sve i baci, brate. Pa tako je. Pa kako, ćao, zdravo. Aloha. Halo, halo. Ko je, ko je? Vlada. Zdravo, Vlada, dak se javljaš. Dobro. Opa, idemo. Znaš, ono kad je umro neki tip koji je navijač nekog kluba, nebitno, i zvao se Milan. I sad na sahrani prilazi baka njegova i kaže, oj, kuku, Milane, i šta kaže vođa navijača? Ajmo sad svi, Milane, kuku. I kuku, Milane, kuku, Milane. A, znam, dobro, znam sličnu jednu foru, ali dobro. Znaš ti kad je, jesi tu? Halo? Ja, ne, brat. Nisi tu? Ne, tu sam, znam kad ti me pitaš, ne znam, slušam te sve vreme. Čekaj, stani, hoću ti pitan nešto drugo. Ajde. Znaš, kad je došla televizija kod... Izvini, znaš što znam, sigurno, šta je srednji prst. Ali, brate, mene to ne interesuje, šta ti znaš, pitan te za ovo. Da li znaš kad je baba živela pored Monce, pored Starta? Imala kuću pored Starta u Monci, naš Monca. Dobro, dobro, dobro. I kad došla televizija da pita baba, li ti smeta što je baba rekla? Ne znam. Ne! Ajmaš i za babu pored Stadiona, ne smeta ništa. I tako. Ne bi ti više zadržao, čao, zdravo. Montenegro. Halo. Ko je? Nikola iz Budve. Idemo, Nikola. Znaš je najkad je onaj pjevač crni pošara kupi kaput. Znaš je taj? Ko je voj kaput? Crni? Ne znam. I onda on odvozi kući, govori mu majka, a gdje crni. E, bravo ti ga, bat. Nisam tebe pitao za ovaj, za kako se zove... Narkomana čarobnjaka? Za čarobnjake nisi me pitao za to, za njih hemičari ili nešto. Nije. Ajma, još jedan kratki na brzinu. Ajde. Znaš, on dvije pečurke, kaš jede na liticu. Dve pečurke? Znaš što? Ne. Dve pečurke, baš pečurke. Ne znam. I kaže, ajma, zamisli da padneš odavde i da se sva slomiš. A što kaže ova druga? Ne znam. Zajebava se me to, pečurke ne znaju da pričaju. Pa dobro, nije loš. Raspada se, da. Ništa, ljubi brat, veliki pozdrav, čujemo se, čao, zdravo. Mama lover. Telefoni za vas, mi idemo dalje, šest kviz, Gorana, kontra kviz. Halo. Ko je? Kontro. Ajmo. Ovdje napredni dečko. Napredni dečko. A znaš li kako sam ti bio napredan kao mali i prvi prohodao sa 5 mjeseci? Aha. Izvoli. Pa to je pitanje bilo, znaš li? Ne znam. A niko me nije teo u ruk. Zašto? Zašto, brate? A to je fora, kako sam napravljeno... A šalim se, ja sam sada te pitao zašto, aj, što si takav i ti. Ajmo, narkoman, čarobnjak. Ja ne znam ti, ja ništa. Ništa, čao, zdravo. Svi kviz gora na kontra kviz. Ko je? Ogi Zemun, brate. Ajmo, Munze. Šta ima? Nema ništa, brate, ništa, ništa. Čujem te, čujem. Brate, imam dva kratka, hoće, brate, rasistički ili edukativni? Edukativni. Može, brate, šta su bile posljednje Cezarove reči Brutu, e? Šta su bile? Posljednje Cezarove reči Brutu. Pa zar i ti, sine, Brutu? Ne, brate.
Da, može tako. Koji ti drugi? A drugi je mator, ja znaš koja je razlika između crnca i gume, brate. Ovo ne peva bluz. Dobre! Ćao, zdravo! Halo, halo, halo. Halo, Pope. Ko je? Miloš je. Ajmo, Miloš je. Znaš vid za Milanku koja je imala veliki problem, smrdila joj. Ha, ne znam. E, vrate, slušaj. Pazi na promo. A, to, okej. Kaže ovako, slušaj, malo je duži, ali mislim da je dobar. Kaže, Milanka ode kod doktora, pošto ima veliki problem, i kaže, doktore, smrdi mi, kaže, daj da vidim, kaže, nemoj, molim te, kaže, ma daj da vidim, ja sam doktor. Kaže, ona raširi noge, kao, bre, Milanka, kao, moraš kod specijaliste. Ode Milanka kod specijaliste. I isto tako ide, ono, kao, ja, doktore, imam problem, kao, daj da vidim, nemoj, molim te, ma daj da vidim, kao, u fazonu. Raširi ona noge, kao, Milanka, moraš kod primariusa. Ode ona kod primariusa u Beograd, dođe, znaš, ona, ne znam, primarius reći, kao, e, pa, kao, imam problem, kao, koji smrdi mi, kao, daj da vidim, kao, kao, znaš, nema šanse, ovo je neizlečiva bolest, nema šanse to da se izleči ništa, kao, to, ćao, đaci, da si došla ranije i to je to. I ide ona tako ulicom sva, onako, snuždena, nikakva, ide, vidi crkvu, znaš. Uđe ona u crkvu i sad počne da kuka, nema života, nema ničega, vidi je pop. I kaže, šta je Božja ćerko? Kaže, ma, noće imam problema, reci Božja ćerko. Ma, ne mogu, ovo je Božja kuća, ma, reci Božja ćerko, kao, pa, smrdi mi. Daj, kaže, da vidim, ma, nemoj pope, molite, ma, daj da vidim, ovo je Božja kuća. I on pogleda kao, bre Milanka, izađi napolje. Izađe ona napolje, ali vidiš, on je tamo lavar, kaže, vidim. Zaplakni se jedno, dva, tri puta i kao sve će biti okej. Okay. Ode Milanka tamo, krene jedan put, krene drugi put, pogleda, padne ekser ispred nje, Milanka levo, Milanka desno, pogleda gore, ono Isus Hrista drži za nosi, šta kaže? Ne znam. Idi bre Milanka u pičku lepu materiju. Da, bez sovanja, dobro, fora, nisam. A, dobro. Zaboravio sam za to. A, Milanka, jel? Da. Dobro, reci ti meni, ovo što sve pitam danas, zato što mi je hit fora, bare meni, ne znam, nadam se, a i gospodin taj čov... Milioničar narkomana. Jeste. A, brate, ne znam, neka bude Dragan. Ja, ključite na kraju, moram da ispoštujem da kažem na kraju. Okay. Ne, čujem na kraju ćemo. Ili ćemo sljedeći, vidjet ćemo sad šta kaže bude rekao Bicar. Idemo Mr. Xone i Mr. Predak sa vama. Aloha. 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 Ko je? Miloš. Ajmo. Da, znaš vico moj i švajcarskoj. Pa ne znam. Ništa, moj je otišao na šljaku u Švajcarsku. A dak si jadaš, što mi reci? Iz Beograda. Dobro. Je voziš auto? Vozim. Voziš. Ajde. Odlično. Ovako, otišao na šljaku u Švajcarsku, 3 mjeseca radio, tamo zaradio neki dinar i kao, ajde da potrošim u javnu kuću, ode u javnu kuću, primim ga tamo neka starija gospođa i kaže, dajte mi najbolje što imate. Kaže, najbolje što imamo je Beatrice. Ode on kod Beatrice, dođe kod Beatrice, pitala Beatrice koliko je oralni seks, ona kaže 1000 euro. Gde je Beatrice, 1000 euro, odakle mi te pare, ovo ona kaže, pa vidiš ona kola tamo, on pogleda na parkingu kola, tamo Audi, Mečka, cena je novi automobili, on kaže, dobro, vidim, kaže, eto, to sam zaradila na oralni seks. On šta će izvedi 1000 eura, plati taj oralni seks, a ona ubi ga, znači uvlači čarša, bukvalno, znači ma fenomenalno to se. Ništa, prođe jedno nedelju, dve dana, on se razmišlja, ja moram kod Beatrice, koja je onako oralni seks, kakav je te kanalni seks. Ode on kod Beatrice, ćao Beatrice, pošto analni seks, on mu kaže 10.000 eura. I on kao, gdje bre, 10.000 eura, kao da si ti blesalo, kao kaže, jel vidiš on tamo tri kuće sa desne strane, kaže, vidim te tri kuće. Ona, kako se zove, kaže, pa to sam zaradila na analni seks. Ništa, on prikupi neki 10.000 euro, poslednje džepa, daju 10.000 euro, proba analni seks, ma ono, fenomeno, meša, meti, ma, ne, malo duševice, bez reći, kaže, brate, ako je ovakav oralni, ako je ovakav analni seks, brate, ja moram da probam ono ruku. Ništa, ode ono kod Beatrice, kaže, Beatrice, ja bih hteo da konačno probam ono pravo, koliko to košta? Ona pogleda onako, kaže, vidiš onaj grad tamo? E, da imam onu stvar, ja bih posjedovala ovaj grad.
Ništa, pope. Pozdrav za Beatriz. Ćao. Ćao, zdravo. Hi. Idemo za sve koje vole svoje bivše devojke ili bivše momke. Samo za njih, Mon DJ. Montenegro na vezi. I like sex with my ex. Alo, Montenegro. Jel imamo nekog? Halo, halo. Halo, halo. Ko je, ko je? Zavezijam, Srki Kruševac. Ajmo, Srki, idemo. Uhvatili ovaj lopova u krađi na delu. Uhvatili i odeli ga kod sudije i sudije ga pita. Da li si oženjen? I on kaže, ma ne, nisam oženjen i nikad neću da budem oženjen. I šta mu kaže sudija? Jesi najpametniji čovjek na svijetu, no? Pa nešto slično, tako pametan na krade. Pozdrav za Kruševac, hvala ti puno, idemo pesmu do kraja, promo za dobro jutarnji reklame i vraćamo se u ciljnu ravninu. Pozdravimo Niš, naravno i krevet i doručak, odlično prenoćište. I 389-399, aloha, Mr. Oksano i Mr. Predrag, ko je sa nama? Halo? Okay. Ko je? Ovdje Plavuša iz Kraljeva. Idemo Plavušu iz Kraljeva. Zašto Mile Kitić ima herpes na ustama? Iste čaše svi su pili. A nije for, imam još jedan, čekaj. Ajde. Kako Zemunac ubrzava sazrevanje paradajza? Kako Zemunac ubrzava? Sazrevanje paradajza. Lopo šamare? Daj, nije fora. Gdje će mi duša, kako u Europu? Šta da radim ja sad? Veliki pozdrav za Kraljevo. Aloha. Halo, pope. Ko je? Stefanje. Zdravo je. Zdravo je. Idemo Kragujevac. Slušaj mi, uhvatim Hasu zlatnu ribicu. Dobro. I sad kaže ona, ljudi, ja ne znam, kao šta ćete, znaš, kao ne znamo šta ćemo, kaže ona, evo vam jedno zlatno jaje, vi me pustite, kad budete htjeli da vam se otvori želja, bacite jaje od pod i ispunit će se. Dobro. Okej, idem. Kaže Hasu, moj, ja ne znam šta ću. Kaže moj, ja znam. Ja ću jednu vilu sa bazenom, na drugom spratu da mi budu ribe u toplesu, a na trećem puno para da mogu da se kupam i kad pogledam kroz prozor da vidim Mitsubishi. Baci mu jaje od pod, na prvom spratu ono stvori se vila, prvi sprat bazen, kupa se, zezda se. Na drugom spratu ribe u toplesu, ono sprde se s njima, na trećem spratu stvarno kint, ono se kupa u kint i pogleda kroz prozor, ono stvarno Mitsubishi isto. Pogleda ono ulicu, ono Haso, beži Juri ga goli muškarci. Kaže Haso, bolam, šta radiš, dođi vamo, šta je bilo? Šta mu kaže Haso? Nemam, brate, pojmo. Kaže, brate, ja držim ono jaj, gledam šta meni treba, jedno 100 kuraca, ispadim jaj. Bato, mogu imaš devojku? Imam. Imaš? Mhm. Nešto iz Zlatara ljubi za nju? Kako ne? Za tebe, eto. Da budemo onako malo naš, blagodetni. Ljubi brat. Ljubi brat, Zlatra ljubi za vas. 5000 dinđi, eto. Zlatra, uzmite zlatno jaje, pazite šta pričate. Aloha, ko je? Ja, Bope. Ko je? Ja sam iz Kaluđerice. Idemo Kaluđerica, mister. Hvala, mister, predam s tobom. Reci mi zašto stiga 0-4 sprečica za četvrti rođendan. Šta, zašto?
Zato ti ga duva 4 svećica za 4. rođendan. 40 svećica, jel? Da, za 4. rođendan. Tebra, nemam pojma. Testira ga Ćala da vidi da li ima kapacitet za trubu. Imaš aut? Šta? Imaš aut? Imam. Češ da zatomniš staklo? Pa možda. Ble, glas za tebe. O, a, može? Može, kako ne. Ostani na vezi, sad će biti sredo da ti uzmem veru. Rešili smo, podelimo. Montenegro! Montenegro na vezi, halo, ko je? Aloha! Puče veza, a? Halo. Halo, Montenegro? Nije Montenegro, Niš. Niš, idemo, Niš! Ovako, ide Vuk šuvom i sretne Crven kapu. I pita je, šta nosiš baki? I šta mu kaže Crven kapu? Ništa baki. Ništa baki. Ništa baki. Bravo ti ga, bate, idemo. Jesi mi dobar. Jesam, jesam. Ajmo, ko je? Stefan Podgorić. Ajmo, Stefane. Evo, spasla, jesi slušao najvicu o Zečaninu kada je otišao da kupi konja? Ne. E, slušao, ako otišao Zečanin da kupi kod toga čovjeka konja i pošto nije imao para, veli mu ono na versiju da guzme, znaš, vratit ću mu par. I prošlo jedno 10 dana, Zečanin ne niđe s parama i ovaj otišao mu na kuću, znaš, da mu traži par. Dobro. I ova žena otvara, i veli kao, nije tu i ne znam kaj će dovet, znaš, i ovaj ode, on ništa razočara. I opet posle jedno 10 dana, opet ovaj dolazi i kuca, pita ženu, gdje je moj muž, on veli, ne znam, nije tu i ne znam kaj će doći. I ovaj opet ode kući, ništa ono. I opet posle 10 dana, dolazi on, odlučio sad da promijeni tem, veli, gdje je mi muž, ovaj veli, ne znam, nije kući, ne znam kaj će doći. I veli ovaj čovjek, ajde mi to da završimo u krevet, pošto vidi nećete da platite naše. I ova žena sva gleda ono, ajde može, vala. I završe ti oni stvar, ova žena uđe da plakne stvar naši i onaj, i ode kod ognjište da suši to dolje nas. I ovaj muž ulazi u tom naši i veli, vidi nju uđe suši dolje, da? I pita što radiš to? A veli ova žena, a sušim ti priznanicu pizdati materi. Priznanicu. Dobro, reci mi, jel ti znaš narkoman? Ne znam, može još jedno vicu ti priča. Ajde. Znaš je naj sa djedom i babom kad večeruj? Pa sad, možda, ne znam. Slušaj, i ova baba veli, kako mi je nešto toplo oko srca, i veli ovaj djed, a budala upala ti je sisu u supu. Brate, svaka ti čast, šta ti kažem, nastavio sam za kraj, tu pred kraj, hvala ti puno. Pozdrav. Ajmo još malo, pa nestalo, hvati patku, dobio nagradni krug, zrno se krije, nađi zrno, nađi, nosi pare, da li sam školu učio, ovdje ne bi čučio. Aloha, Mr. Xona, Mr. Predrag sa vama, let's fucking... Halo, Mionica, zvon, Podgorica, Zaovica i Lesvica, aloha, ko je? Halo, Zvonko iz Kragujevca. Idemo iz Kragujevac. Jedno kratko pitanje. Ko je? Gdje je devojci slepo trevo? Čim uđeš vada desno je. Pa tu je negdje sa strane. Pa to je, pa sad zavisi kako leži. Uvaži, hvala. Čao, zdravo. Zdravo. Aloha. Alo, pire. Ko je? Ovdje Cele, ovdje Borča. Ajmo, Borča. Pope, koliko psihijatra treba da zameni sijalicu? Ja mislim se ona menja, kako beše to? Samo jedan, ali mora da zna, ali sijalica mora zna, treba se promeni. Da, ali sijalica mora zna, treba se promeni, pa naravno psihijatar. Zamisli da imaš neku devojku koja je psihijatar. Da se ubiješ. A, reci mi, narkoman, čarobnjak. Pa, kako je bilo, to je. Jao, i znao sam. Znam da si znao, ajde. Da nije to možda... Nije. Gudrome, Gudroman. Nije. Ma de, bro, ba te ne bi... Gudrofil, Gudrofil. Ma ne bi te više zadržavao. Ćao, zdravo.
drugi put. Idemo. Malo pre si me pitao za narkomana, pa sam se setio. Reci mi, koji je najbolji trip narkomana, koji najgori? Pa kad vidi zmaja, kad zmaj vidi njega. Brate, to ćao, znaš pa to. Brate, sad ćeš. Ćao, zdravo. Montenegro. Aloha. Ođe Leopard. Aloha. Le fucking Podgorica. Halo, ko je? Mister Xone i Mister Predrag sa vama, ko je? Nema nikoga. Igor iz Beograda, ima. A ima. Dima. Da ima vatra, ima i dima. Ajmo. Baš super dim. Čega? Baš super dim, rekao. Da. E, znaš kako Crnogorac smo devojku? Oj, kako. Kaže, mala, vidiš ovaj cvet tamo. E, za tebe uberi ga. Ne. Dobro, reci mi, narkoman Čarobnjak. A, tko znam. A, kako, ljudi, pa svi ste volili taj film. E, jubi. Ćao, zdravo, zdravo. Kad smo već kod Dima, Dimi, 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 šta se Dimi, ko se Dimi, gdje se Dimi, aloha, ko je Montenegro? Aleksandar iz Podgorica ovdje. Idemo Podgorica. Znaš li kako kukuriče, kokot iz Nikšića? Pa ne znam. Kuku ostrogani. Kako? Kuku ostrogani. Dobro, na, reci mi. Je, a, opa, puče vezu. Opa. Ana Kokić u originalu. Sweet Nikad žurka nije ubila nikoga, jel tako, tako je, idemo, halo. Halo, čujemo mi. Ko je? Halo. Ko je, ko je? Šone Pivac. Šone, brate, Šone. Da, da, tako iz, je. Izvoli. Ispriča, to je iz priče, vidite, ne znam, nešto, kombinacija toga. Ajde, jesi mi dobar, recimo to. A jesam, upravo jel, pa odmah. A, pa, no, bude legal, ajmo. Evo, ovako. Slušaj, ima jedan momak sinju slavio, trebao da zove društvo svoje da proslavi u svojoj kući da pravi žurku, ali nikako nije mogao od svojih roditelja koji su ih bili kući. Dobro. Jednom prilikom odu roditelji na putovanje na 2-3 dana, odu autom i on ti pozove svoje društvo, drugove drugarice kući, oni se svi skupe, naprave običnu žurku. Ali međutim, što se dešava, njegovi roditelji koji su krenuli autom, pokvarili se auto i oni su morali da se vrate kući. Uh-huh. I sad oni dolaze i on je upravo njih vidio kada su bili ispred kuće i svoje drugo izbaci na balkon. Dobro. I otac ulazi i kući i sve ono normalno kao zdravo djeci što se radi. I otac nakon nekog vremena, poslije nekih sat vremena, ode napolju da na balkon da uzme pivo. I sad njegovi drugoj na balkonu stoji kako otac otvara vrata, on vidi sve njih i oni da se izvuku, što kaže jedan od njih? Ne znam, iznenađenje, surprise, ne znam. Ne, ne, da nije Pero u kući možda. Da. Ajaj, za tebe neko pitanje, znaš li kako zove muški srednji prst? Muški srednji prst? Jes. Stara fora. Ne znam, nisam sam probam ovaj za narkomana. Ajde, probaj za narkomana. Da nije Šmrko Hudini. Nije, mater, nije. Šmrko Hudini, tako. Nije. Znaš kako zove crnogorski narkoman, znaš? Ne znam. Mrčo. A to sam znao, da. Ne bi ti više zadržao. Zazite ovo. Pod prelepom rukom Irene Poše desnom izvučen je Gianfranco Zola i može u ponedjeljak da dođe po Rexonu, po paket Rexone, gde će moći da se okupa, namiriše i da bude svež čovek ili ti takozvani fresh. Loka people za kraj, mi lagano ulazimo da vidimo ko je posljednji za danas. Halo! Halo, pape! Brate, rođeni! Gojkan ovde! Pa gde si rođeni? Pa evo, nikako da se dobijem, jedva se dobijem. Eto, brate, dobro je. Ovako, dolazi starija gospođa u mesarnicu
I pita, ovaj, dobar dan, imate li nogice? Šta kaže mesar? Jok, stojim na onoj stvari. Svaka ti čast. Ćao, zdravo, ne bi se više zadržavao što se tiče narkomana. Čarobnjaka, on se zove Harry Kvoter. Eto. Dakle, narkoman Čarobnjak, Harry Kvoter, ne bih vas više zadržavali. Otprilike za nekih desetak minuta sa vama u Party Time-u. Irena Poša, ljubi brat. Slušajte na TDI radiju. Guarana Kontra Quiz.